Eve, ne mora radio, Eve, ja stipijam. Ona mala stvarno grmi, ej, ta mala grmi, ta mala stvarno grmi. Ta mala grmi, ta mala stvarno grmi. Ej, pregore. E, čao, ja sam lijep pomak sa bele zube. Koji si bre? Ajde da ti vidim tvoji zube. Ja imam protezu. Gdje da vidim? Ne. A što kriješ zube? Neću. Pa ja neću. Ja neću. Pa tebi niko nije tražio. Ma ja neću drugo. A tebi niko nije tražio. Ama ja ne za zube, nego ja neću drugo. Nešta. Ja ne volim. Šta? Da te jebem. Dobite lago ako snimam na YouTube, šta će da dobijem od toga? YouTube, nije YouTube, nego YouTube. Pa ja sakrio si, stavio si ja da ne vidimo stolicu tu youtubersku. Pa nije youtuberska stolica. Aj, skini jaknu da vidim. Pazi da se ne preturiš samo, ne pokazuj mi jaknu, nemoj se pravi glup. Evo sada sam njega. Pa u stavljaju se. Nisam glup da mi jaš kuro tupna majka ti vdupco luki prast da nemoj gnas. Što? Daj da vidim stolicu bre. Pa neću da mi vidi stolicu i neću da si kupiš i ti ista kao moja. Jo, ne laži. Au, zube, kakve su ti zube. To je u protezu. Hitna pomoć, popravljamo zube, vrata. Pao, čiči, pu, čiči, pu, čiči, pu, čiči, pao, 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 pao. Zube, lepe su ti zube. Lepe zube. Ja imam lepe zube, to je proteza. Ma, protezu, ali opet ne valja zubi. Šta je sa zubima? Šta je bilo? Ne lupaj. Jel si imao saobraćajnu nesreću? Šta je bilo? Izvini, šta fali mojim zubima? Lepe su. Tvoji zube hvale da nemaš loš zdiv. Smrti iz usta! Ništa te ne razumijem, pričaš u prazno. Ma, smrde ti iz usta! Imaš, da li moguće da imaš, brate, menđušu? Ma imam menđušu, ja sam pederac. Šta si? Peder. Pederac, ali kao bojec. Od kad si postao peder? Ma ja sam peder, ali kao bojski pederac. Vidi ovo. Tra-ra-ra, ta-la-la. La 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 la. Pačau, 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 pačau. Eto, vidiš, ubio sam te. Šta si? To je kao bojski peder. Gle. Pa eto, vidjela si. Rekla ti ona. Čuti čas, mi je možda čutiš 10 sekundi. Rekla ti ona da si sladak al džabe kad se ponašaš ko retard. I to ti ja kažem. Pa nema nezvijaš da sam sladak. Džabe, svi mi koji smo slatki mora da budemo retardirani. Razumeš? Nije tačno. Pa tačno, evo na primjer moj drug. Dođi me drugati i ti kako si sladak. Vidi, ovaj moj drug kako je sad sladak, ali i on je retardiran. Ja sam golem jebač. To je, on je veliki jebač. On je baš lep. Vidiš kako je on sladak, ali i on retardiran. Najmalo otvrkuj, brate, da te vide. Ne, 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 ne. Ale dođi, bre. E. Eto, mi takvi pederi smo, ludi pederi smo mi. Dođi, daj ovog sivog. Dođi sivog, traži. Ave, ne me zamara. Ave, dođi, peder! Na, ne me, ej! Ave, će ti ste pa! Ave, ovdje te para ću me dojeti! Ivo, ej, kako će za rovo! Čuti, čuti, slušaj. Eve, ali vidi ti šta je lijepo duk, ali je retardiran, džavare, retardiran. Ale, braću. Pričam da ti. Jesi peder ti, ej? Jesi ti peder? Ne, ja smo, praši tvoju majku. Tvoja majka zna me dobro. Ti si straight. Šta kažeš? Straight
Принц je, jeste. Принц, je принц. Стрейт, стрейт. Принц, ne znam, ne znam, ja sam Принц. Čuti, čakaj. Lepša čuj, iz Balkanac. Принц sam, znači jas. Brate... A šta si rekao ti, Принц? Brate, ja nemam mamu. To pod jedan, a pod dva, ja se pitam nego, jesi Pedro ili nisi? Praše go dedo ti. A šta si rekao ti, Принц? Brate, on još gori. O, da ti ga flam v usta! Принц, ти знаеш какво значи зубе, да ти видим зубе. Мене ни да ќе влезам во кутку коде натре. Да се ви зубари. Да, да ти видим зубе. Ај во кутку. Ја не ти зубари ви. Што рече мори принц рече? Ја се ви зубари питам. Не, он е гинеколог. Озбилно, е, кога ау зубе, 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 Федери, ево, ютуберска столица, па не зна да питам дали. Зубе, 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 зубе. Moram da pokušati, imaš najgori zube. Moram da pečatiram. Gde je pečat? Ne znam, zemi od moje govna. Evo pečat. Od moju govna, od tu sprdni. Moje govna? Oni ne znaš šta pričaju. Evo pečat. Evo. Evo. Ovo će držiš malo, evo ti. Evo. Sad da se pakuju. Ovo će da ide u Srbiju. Ovo ide u Srbiju zbog tvoje zube. Ne mogu da verujem kakve zube, ej! Čestitamo! Joj! Čekaj, da pravim! Čestitamo za tvoje zube! Otvori zube da ti stavim čorap unutra! Mora! Kako to misliš čarapu? Ma, jel ti voliš nas Instagram, bre? Jel voliš naš Instagram? Ja ne znam ni kako ti zoveš! Ma ja se zovem Ritko Jebač! Ti, brate, ja razumem da sam ti strašan, ali brate, budi nazvan. Ej, čuj! Znači, meni me poznaju Bitola kao u Makedoniju kao Vaberto Grbo. Znači, to je kažano u Srpskoj, znači Vaberto Kičmu. Znači, možeš da pitaš kogod hoćeš, ja sam Vaberto Grbo. Da, da, on Vaberto Kičmu je. Ako ste upisani na Instagram? Vaberto dolna crta kičmata. Ja sam Ritko Konjska opaška. Nazvi. Jeli bre. Dolna crta kičmata. Ma tražu bre Instagram, daj vam kaj gibi me Srbija kjoj. Vražu. Ja ne, nego ona. Ja ne. Nemoj. Jel bi se ona jebala i s oboje? Da. Ja ti nisam tražila ona ti još. Nije i s ona. Uj bara od tebe. Ne lažu. Ona dobro reka, ti biste reka. Vidi kako jebe. Vidi kako jebe moj drug. Pokaži to. Ne može. Ej pokaži! Ne može. Pa ja sam Peder, pa ti si... Ne može, ona treba da dođe. Nemo ne bobstova, ej smiri se Klaus. Pokaži kako jebeš. Nemala evo zidove vrce. Ne mogu, mora da mu pokažeš kako jebeš. Pokaži kako boksovaš, pokaži mu. Kako boksa... Ne zanima nas nije. Čekaj da mu objasnam. Ako te neko dira, ovako ti bude tvoj momak. Gledaj kako boksa on, znači sve će da otepa, sve. Gledaj. Vidi, ajde Klaus, leva desna, svega. Ej, desna leva. Boks. Znači, niko ne sme da te dira. Znači, ona je grmi. Bravo, bokser, bravo, Mike Tyson Jr. Ritko. No nema, najjači sam. Znači možeš da go nađeš nego Ritko dolna crta Boher. Ma sprdate bre. Ama oni ništa ne razume bre. Traži na Instagramu moj drug, znači Ritko dolnu crtu Boher. I će ga da... Hoće kurat. Moraš, nećuš moj Instagram. A vidi sam, da li sam ti ja rekao nešto kurac ili ovo ono. Šta se tako ponašaš? Izvini, što si ti tako... Ja se zaličim ovog moba.
Pa s čim si ti meni rekla tako da ti ga stavim sad u usta, ovo je veliki ciganski kurac. I da ti jebem familiju, da ti jebem majku, da ti jebem sestru, da ti jebem sve postiče. Ej, da mukati gleda. Ej, nema bokseri, ne. Bokser! Liči što je luk mopa! Koji je Makedonije, gdje znao koji je luk mopa? Ale, smiri me, smiri me, pogadi me. Smiri se. Daj mi na kuska. Krpata, krpata. Kuskata daj mi. Kuskata, gotovo. Aj krpata da goladam. Daj kuskata. Ma crkni bre. Ove kuskata. Čekaj mi. Liči što je luk mopa. Pa da te jebem ako liči mopa. Smiri se. Smiri se. Smiri se, boher. Donesi voda tave, boher, od evego. Izvaj gore, lepenče to samo. Da ne se gleda, znači reklama ne. Smiri se, boher. Evo, boher. Oj, taj, ne, ne, ne! Ej, boher, nemoj. Nemoj, boher, nemoj. Ona ne snima da mu jebe mater u pisu. Sađa da si pako. Pušti mu... Pa snima me, jebe mu mater. Pušti mu veo to čita pesna. Ajde malo, ajde. Pušti mu veo... Ma snima me, jebe mu mater. Beži bre, mahni to. Snima me bre, jebe mu mater u pisu. Ona stvarno grmi. Ej, ta mala grmi. Eve, eve ne mora radio. Eve, ja stipijam. Stara. O, E, nokti te ko ti ki praviš, ić ne ubaj ti se. E! Ej, ko ti radio tvoje nokte? Bezobrazni ste, majke mi, stvarno ste bezobrazni. Jok, ne kakav je ovaj! Nemoj, nemoj, što si skinuo, kako? Čekaj, Milice, stani. Znači, ja imam protezu, moji zubi su svi zdravi i beli, tako da jedi govna. Nisu, be, brata mi, nisu. Znači, kunem ti su, brat, nisu tvoje zube lepe. Možda da su tvoje vege dobre, ali zube ne. Vege, vege. Ja imam protezu, nisu moji zubi crni, to su crne gumice. A zašto ovako pričaš, nisu moji lijepe crne? Da. Si retard, brate. Pa pričaj normalno, nema da pričaš ovako, zašto nisu lijepe? Pa pokaži ovako, jerem ti gada! Ja tako pričam, brate. Pokaži zube, bre! Pričaj normalno, molim. Neću, ti si retard. Pa neću da... Pa retard, ja sam ovako retard, pa u seksu! Kojim sam? Kje ti go pluka nosi, kje ti go pluka. Nema, uhvatim te! Ona mala stvarno grmi, ej, ta mala grmi, ta mala stvarno grmi. Ta mala grmi, ta mala stvarno grmi. Ej, pregore. Uhvatim te, tat, tat, pu, pao, šamari. Kje ti go ispukam. Nema, lom kje te napram i kje side vam, kje ti vam i na kraju. Kje to sveža? E, pečato, ne! Gang, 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 motherfucker, gang, gang! Ovaj najjakis, najjakis me brat, familija Barbalov, mesio. Bravo, bravo. A ben kota se nakavao, ča ben ste kurav teki dupka, kurav kalesko. Ne mislim maka teki Romano će ovog iz familije. Ja pa ti imam velik nos kao ti, moj nos je stavljeno. Ma ja sam, ja imam veliki nos, znaš zašto imam veliki nos? Zato što sam ti proseko pičku i sad ti imaš liniju ti u sredinu, da može da ti uđe kurac. Brati, možeš kutu, daj, ne možeš ti sa mnom, ne možeš ti sa mnom, ja imam veliki nos, pogledani nos. Ali imam i kurac veliki, je. Burek može se. E, znaš šta je Burek? Loba, loba bomba. Ja sam Rom, imam pun silikon, vidi se kako je Rom, to je tukaj na YouTube. Ja sam gen. Vi kete mani grom. Je, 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 je. Da te kačam na slon. Da te kačam na slon, da te babam vaka, da te babam vaka, da te babam vaka, da te babam. Sve kako da te babam, da te napučam vaka. Fa, ta, ta, da te babam. Upa, šamari, lom da ti go napravim, surato da ti guj seram. Da ti se sličam vaka. Dobro, dosta je, dosta je. Ali da se sličam go surato da ti go ribam gazo, ovdje da ti go izribam gazo. Da ti koristi kako maska za zavit, da ti gi popram. Ale, ale. Pula ti go imam, mrtvo to! Suvarca nas, ti si. Ej, slušaj me svega ti mene, ja se nek vam druga. Neka, dosta je jedan, alo, dosta je. Reci mu da može da se... Ne, sad ono da te jebe, ja ne mogu više smrdeti pička. Znaš kada će opnam, kada se napućam vaka, ta fakijam zako se i... I mene gledaj, evo, ej baba i mene. Ne, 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 grozno. A mene vaka čapijam, ej baba i mene gledaj me. Grozno mi je tako. A evo, probaj. Ej, da ti kažem samo nešto. Može? Pa pričate cijelo vrijeme, ne mogu da stignem ja na red. Ej, pa da, još da, ti, da ti kažem ti. Nešto, može? Reci, ajde. Koji ti gi praviš za protezite? Protezita, nauči da pričaš. Ko mi radi protezu? Da. Pa brate iz Makedonije su nazivani srpski. Odi neka ti... Pa ne znamo brate srpski, mi smo Makedonci, makedonski jebači. Ne znaš ti ni šta je to da ti ja kažem. Ma to je kurac, uhvatim ga ovako, prolizgam ga u pičku i
i puknem, piću. Bravo. To je to, ja sam retard, vidi koliko sam ispotio, vidi, vidi. Slušaj me, možda sečeš burek sa tim nogama. Ma mogu da sečem burek, ja sečem i pičke. Celo planetu sam presoko sa moj nosu, pičkama liniju u sredinu da može da se jebu. Ti treba da mi kažeš, hvala gospodine što si mi presekao pičku da mogu da se jebem. Ali ti ne znaš to, ti si ciganka, ti ne znaš da kažeš hvala. Zato ja sam da Srpkinja čista, čista, no, čista sa Kosova. Puši kurac, ti sa tvoje zube ne možeš da se normalno smeješ, moraš vako. Geng, geng. Aj, nokti te ne mu se vjeći. Aj, nokti te i mustak ima sovjet cigo praj. Aaaa, mustak ima. Jokvaran. Je. Mustačina. O, kukuzlaj sme. Tvoje nokte nisu lepe. Ove nisu dobre. Nisu lepe tvoje. Ti si ljubomoran. Nisam ljubomoran. Nisu lepe nokte. Nisu lepe nokte. Da ti dok vamo zavite. Mi lepa slika. E, na slika. Na slika. Na slika si me. Sad ću ja da ti pokažem. Čekaj mi, ja znam upokaj. Vi ste pederi i zato ste ljubomorni na nas. Mi lepa slika. Nešto si. E, na slika, gledaj sad ja na sliku. Čekaj se ga i ja da vidiš nešto na slika. Da ne zanima nas. Ne zanima me tvoju sliku, zanima me tvoju facu u živo. Sega ke viši tu momentalno, sega ke ti se slika. Vidi me na sliku mene, vidi me. Na sliku, gdje si gore? Kako si upisan? Ma ja imam mnogo follower se, vidi. Vidi ti meni, vidi, vidi, bega be. Vidi ti meni, bre! Vidi kako meni, no Photoshop. Kako si upisan, bre? No Photoshop. Vidi me, kao pravi gang gang. Gluposti, kajmo se. Čekaj, kako si upisan? Ma evo, evo, vidi kako sam upisan, evo. Da vidim. Ri... Vidi ti meni, vidi ti meni, vidi, vidi! Kako pišu, ri? Te misli od pede. Nemam, sa maski, ne sekaš, ve princezo. Pa što si pete, alo? Čekaj, no, ne, bre. Kako si upisan? R, I, B. I ova izgore za kur, moli, vidi, ritko vidi, poker. Vidi, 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 momentalno. Ritko boher, ritko boher. Ritko boher. Ma da. Ma ritko boher sam, ispotio sam od jebejne, joj. Spamajte jedan komentar da pinira me. Kako si upisan, će da kažeš? Ritko bokser. E, nemoj ti da se dereš, jel ti jasno? Ja. Što lažeš? Dok rami da piskaš glasno. Što lažeš? Sada piši ritko bokser. Da ti vidim Instagram. Da mu kažem. Da, ne kažem. Ajde, ritko motherfucker. Evo, ovako.